Ko ćeš da nam se predstaviš? Hoću. Ja sam Olgica Obradović iz Beograda, student Elektrotehničkog fakulteta, ali pevanjem... Ni ti ne želiš time da se baviš? Ne želim, da. Daj ovo ljudi, bre. To je bila alternativa ukoliko ovo sa muzikom ne uspe, ali mi je to bio san bukvalno od uvek. Super. Ajde da čujemo. Šta ćeš pevati? Gade od Teodore. Super. Zanimljivo. Mislim da Teodora i ja nismo slične. Ona je prelepa devojka, odlična pevačica, ali mislim da imamo potpuno drugačiju boju glasa, drugačiji stil pevanja i iako pevamo sličnu muziku, mislim da interpretiramo to na drugačiji način. Još čekam te, za tobom ja padam do dna, a na presto si me davno stavio. Još ovu noć sebe mi daj, zadnji put u nizu spasi život moj. Imala sam tremu jer sam pevala Teodorinu pesmu, zato što je ona bila pravo ispred mene, gledala me, ja sam gledala u nju i znala sam da ne treba da zvučim baš kao ona, a opet znam da će me ljudi negde porediti sa njom i zato sam osjećala veću odgovornost. Olgice, kako si ti zadovoljna? Iskreno nisam zadovoljna, drhti mi glas mnogo. Vidi se i ruke ti se tresu. Da, baš mi se tresu ruke. Znaš kako, to je to neiskustvo. Mnogo je bitno da se mikrofon i scena generalno osete pre nego što se pojaviš u neko takmičenje, ali to ne mora ništa da znači, prosto pričamo, ja kažem ono što negde mi osetimo i što ne možemo da ne prokomentarišemo. Daleko od toga da ne umeš ovo, samo je potrebno da se s tobom radi ozbiljno i ko zna. Što se mene tiče, ima šans. Ima šans. Jel može bilo šta? Mi se slažemo, pretpostavljam govorim i moje Markovo ime. Ja sam ovde. Tako da je to. Hvala vam, ljudi. Hvala najlepše. Ćao. Hvala Ćao. ekipo. Ćao.